Dobrodošli u prvu epizodu Balkan Top Star Makeup Artist godine. Ja ne znam zašto ja imam tremu. Pored mene, odnosno oko mene, 11 takmičara, oni imaju tremu. Ja verovatno zbog i njih imam tremu. Jako sam uzbuđena isto vreme. Iz prostog razloga što je ovaj koncept jedinstven takmičenje, idemo sistemom eliminacija. Naši takmičari imaće prilike da budu ocenjivane od strane fenomenalnog žirija i vrlo strogog. Tako da, ako želite da budete pobednik ove sezone, morate da prođete kroz sve moguće izazove. Ja bih voljela da vam predstavim današnje članove žirija. Sa mnom je Brana Kostić i Svetlana Sremčević. To su moji omiljeni šminkeri, neko na koga bih voljela da se gomila novajlija šminkera ugleda, ne samo novajlija, već i gomila već aktivnih šminkera. Baš sam zla. No, nema veze. Danas će Brana i Ceca da daju izazov, tako da krećemo prvo laganim korakom, laganim stepenom, pa idemo sve jače i žešće. Takmičenje će danas trajati sat vremena, dakle, takmičari, ograničeni ste na sat vremena. Možete vidjeti lica ovog našeg žirija, vrlo ozbiljno. I ja ću sad prepustiti Brani da kaže, Brano, koji su uslovi sad za tih narednih sat vremena, koji je izazov? Pa, kada se počinje, počinje se od početka. Nešto što ćete raditi u 80% trenutaka svoje profesionalne karijere, makar početničke, u pitanju je bridal, odnosno wedding make-up, za koje imate tačno sat vremena. A što se tiče okvira neke te teme, o tome će Ceca reći. Okvir te teme? Da, možemo da ih stavimo u okvir. Pa možemo, da. Tako je. Znači, mi smo razgovarale malo pre kako bi taj bridal trebao da izgleda. Da, Brana je predložila, između dva smo se dvoumili, ali pošto je sad letnji period, napravit ćemo da bude bridal više bronzani nego rozikast i daćemo im neke smernice i pomoć im u toku rada da eventualno ako im nešto nije jasno ili negde da im treba pomoć, mi ih negde usmerimo. To je isto, znači, jako važno. Žiri nije samo tu da kritikuje, da izbacuje, već je tu i da savjetuje. To je nam je onako bio prioritet zbog čega smo doveli ovakve članove žirija. Dakle, takmičari mogu da se spreme i ja bih volila da svi dođu kod mene na jedan quick chat. Može? Spremni? Uživaj u letu i prepusti se ledenoj svežini uz Nescafe 3 u 1 frape i limitiranu seriju frape vanila karamela. 1, 2, 3 i dodaj led. Iskuliraj uz Nescafe 3 u 1 frape. Čula si izazov, šta kažeš? Biće napet. Sat vremena, je li ti dovoljno? Nadam se da će biti. Nadaš se ili će biti? Biće sigurno. Šta kažeš za žiri? Pa, sviđa mi se. Jesu rigorozni, šta misliš, hoće li biti? Ja mislim da hoće. Kiki sa fabulous stylingom, imaš wedding. Hoćeš li se izvući danas bez nekog kolorita? Mislim da hoću. Sa srećom. Sećam se tvog make-upa, hoće li danas biti nešto slično za bridal look? Neće biti toliko napadno. Malo nežnije. A što ne znači? Šta bridal ne može da bude napadan? Ne onoliko, ja mislim. A šta ko ti traži mlada, neki napadan make-up? Nije problem. She got it. Ti si mi rekao lift i da imaš tremu. Da. Je li imaš još uvek tremu? Ne, jedva čekam da počnemo. A ti mi izgledaš potpuno smireno i kao prošli put, laganica neka. Pa, uzbuđena sam, nije baš tako. Ne, kako li izgleda kad nije uzbuđena? Jesi li spremna da daš sve od sebe obzirom da jedan ispada? Naravno, ja sam rođena spremna. I što volim ovo da čujem. Vidiš ko je žiri? Znaš i koji budući žiri? Jesi li spremna da pobediš? Spremna. Ivana, ti si ponela haos od opreme. Da li ti je palo napravljeno da će biti i bridal? Pa,
Možda, otprilike po nekom stilu sam pretpostavila, ali vidjet ćemo. Šminkaš sebe ili radiš na modelu? Na modelu. Znači, neće ti da se uduješ? Neće još. Saznala si sad za izazov, da li imaš već u glavi šta ćeš da radiš? Imam da. A šta? A kaži? Nikola, ćuti, bolje ćuti. Ti si došao bez modela. Pa došao bez modela. Ali kao nije moja... Čekaj, šta da nisi našao model, šta da nisam organizovali modela? Ti bi radio bridal na sebi, ja bi to jako volila da vidim. Ja bih radio neki bridal na sebi, u stvari kako bih ja izgledao za svoju svadbu. Mislim, ja baš ne planiram. Ja znam kako bi izgledao. Kako? Ali nemoj još, molim te. 60 minuta samo za bridal look. Krećemo sad. Oduzet ću vam još koji minut, ova neće ući u tih 60 minuta. Dakle, nagrada pobjednika je 1000 eura, cash kolica, i master klas kod izabranog članova, jednog od članova žirija koji, naravno, koji vi želite, odnosno koji pobjednik želi. Dakle, nema ljutnje, sve ide uživo, sve se čuje, sve se vidi, sve se komentariše. Okej? Okay? I'm fed up with changes. Come pick me up cause I just wanna see the light. I wanna be weightless. Teach me to fly, I won't be coming down. Could somebody wake me up? I don't wanna be here and let the world pass me by. Just see her face wherever I look, she's standing in the crowd. So let go, I don't want to, but I'm gonna try. When she left me, yeah, let a little bit inside. You know, maybe things are gonna be alright. Cause I just wanna see the light. I'm so sick of waiting and getting too restless to be in this dusty town. I've heard of this place where people forget and you get another try. So come open up my door. I don't wanna be here and let the world pass me by. I won't see your face. Want to, but I'm gonna try. When she left me, yeah, died a little bit inside. You know, maybe things aren't gonna be alright. Cause I just wanna see the light. Yeah, I just wanna see the light. Let go, I don't want to, but I'm gonna try. When she left me, yeah, died a little bit inside. I just wanna see the light. Meni se ovaj rad sviđa od početka. Lepo se razvijao, lepo se složio, čisti od početka. Jedino što bi ja možda zamerila je što je ceo kapak je šimer. Sve je jedna tekstura. I pogotovo kada je u pitanju bridal makeup, kada se desi odbljesak blica, koje na našu veliku žalost 70% fotografa i dalje koristi, ništa se od šminke neće videti. Da. Ako pričamo o bridalu, znači ovako rad kao rad je lep. Brane u pravu skroz, ovo je prelepo. I uživo taj šimer, to obožavam, ali samo taj deo zbog fotografisanja, zaista sve što je radila, blendala i pravila te blage prelaze na oku gdje je udubljenje i tako dalje, to će manje da se vidi zbog šimera, ali radi prelep. Mislim, najviše mi se dopada što je čisto, nije pretjerivala sa konturama. Mislim, to mi je ono... Obzirom da danas samo je konturing taj u pitanju. Kad vidim to da je mekano i da nema previše konture, onda znam da taj neko ko je radio zna šta treba da uradi. Hvala, Cecu. Ajmo dalje. Gornji kapak, spave.
nije srećno izblendan. Tresa ima veliki beli ocijaj, koji izgleda kao da je beo, u stvari je samo ocijaj, ali to će se čitati kao bela linija. Otvori. Ovde imam problem što vidim veliki prelaz između kapka i trepavice, znači nije mi, samo gledaj ram, nije popunjen ovaj deo, pa se tačno vidi, trepavica počinje ovde, a to nekako da, želimo da slažemo da trepavica ne postoji. Savet za to je da ili je dignete, ili samu trepavicu pre nego što stavljate, uvijte trepavicu, onda uvijenu trepavicu stavite na oko, ako ona već sama po sebi stoji ovako, a ne ovako. Fali mi dekolte da bude uređen, vidi se jasna linija gde je highlighter, gde je bronzer, nema mekanog prelaza, nego je tačno štrafta tu, malo mi kod obrvica fali da budu još preciznije sa nekim dlačicama, a ovaj deo sa trepavicama sve u pravu, mislim da je odabir trepavica loš, u smislu da je to neka jeftinija varijanta, manje savitljiva, neprilagodljiva oku, da je upotrebila bilo koju drugu, sve bi ovo izgledalo drugačije. I eventualno preciznije usni ili možda, ne znam, možda odabir nekog drugog karmina koji bi joj još lepše stajao, osvežio je. Eto, to je to. Znači, generalno, make-up je okej, ali su trepavice pogrešan izbor. Baš jesu pogrešan izbor. Znači, sve ovo ukupno je moglo da izgleda ipak za nijansu bolje, samo da nisu ove trepavice bile u pitanju. Hvala, Ceco. Ja belu olovku u vodenoj liniji nisam neki ljubitelj, više volim krem, ako se odabere malo mekanija nijansa, tu dosta oštro napravi, pogotovo ako recimo prilikom slikanja pogled je negde u stranu, on nekako preseče samu zenicu, čudno izgleda, ali mislim, okej, to je tvoj izbor, možda mi nedostaje onda na toj beloj olovci, nedostaje mi onda dole neka jača linija, bar u poslednjoj trećini donjeg kapka, koja bi definisala malo bolje onda i te trepavice i taj donji kapak. Ovako, mislim, prelep je karmin, to je sjaj, boja karmina, mislim, stvarno mi se dopada, ten mi se dopada. Sve to fino, opet taj šimer malo više, ali kod tebe okej, lepo je, eto, samo bih za tu belu olovku zamerila. Ti si čak imala i startnu poziciju koja je prednost u odnosu na druge devojke, ti si bronzana. I samo si mogla da ideš na svoju kartu, da bronzerom osenčiš oko celo i ćao, mislim, ako me pitaš. A pitamo te, Brano. Ovde je usna dobro urađena, ovde fali čitav jedan deo, nije ivičen. Evo, mislim, čitav, dobro, znači tu je trebalo da bude. I imam ceo obraz je šimer. Da li je šimer, da li je highlighter sišao svuda ili je rumenilo šimerasto. Znači, isto opet savjet. Opet razmišljajte o fotografijama, kad je lupi blic, ona će da izgleda kao da je ceo obraz mastan. Ceo, sve, obraz, jagodica i ništa se neće vidjeti šta ste radili. Tako da igrajte se teksturama. Ako imate highlighter koji je dominantan, rumenilo nek je mat. Opet razmišljajte o fotožika slika, koji nije vaš ortak, vi nemate kontrolu nad obradom tih slika. A od onog trenutka kad ta žena ode od vas i neko vi više nemate kontrolu, kao viš malo, okreni bradu ovde, tako je dobro. Ne, on će slikati u najgorim njenim uglovima i u najgorim vašim uglovima, a ona će vas da taguje i kogod bude gledao te slike će reći šta si ovako masna. A onda ćeš mi reći, nije ona masna, ona sam ima znati prelep highlighter. Niko to vas neće pitati. Onog trenutka kada ona izađe iz vaših ruku, sve van vaše kontrole. Tako da se potrudite da sve što je do vas je maksimalno jedna sigurica. Jer slikat će se ona telefonom, kuma telefonom, foto džoka iz restorana, a onda i Monika Pavlović koju će ona sama da unajmi. Šest fotografa, a vi ni na jednog ne utičete. Utičete na sebe. To je nekako moj najtopliji. Ne pitajte otkud znam. Mene su sahranili 100 puta. Naučila sam mnogo teško, me i niko nije baš ovo imao ko da kaže. Tako da igrajte se teksturama i uvek igrajte sigurno kada su mlade u pitanju. Jedino što mi je opet previše šimera na gornjem i donjem kapku, znam, kapiram, prelepo izgleda uživo, ali opet je to sve nešto uzduž i popreko svuda šimera, od do. Lepo mi je rumenilo, nema previše bronzera, nije ona jaka kontura, lep odabir nijanse za usne,
sija se, mislim, to će Brana baš onako detaljno da kaže, ali meni je ovo skroz simpatično. Ti kogod radi o novoj ženi, nije mogo da pogreši. Mislim, jednostavno je takav, takav je model. Wow. Tako da razmišljajte o tome, kad birate modela, kad možete da birate neki igra u vašu korist. Mislim, i toga ima. Često ljudi lajkuju sliku zato što im se sviđa žena, a ne zato što im se sviđa šminka. Ali dobro, to je mali trik na koji svi igramo. To je sve u redu. Isto, sviđa mi se rad od samog početka. Devojka je mnogo lepo i čisto gradila. Jedna od prvih koja je uradila prvo ten, pa oči, što ja vrlo poštujem, znači da je neko ko radi čisto. Kad god osoba prvo radi ten, znači da je čist radnik. To inače da znate. Jer nema, ja ću sad da brljam i da mrljam, onda ću da brišem, pa ću da... Ne, ne brljam ni jedan korak. Ništa ne brljam. Ništa nije musavo, sve perfektno od početka do kraja. Jer jedino ako je svaki korak savršen, 100% je savršeno. Uvek razmišljajte o tome. Isto, kao što je Ceca rekla, mnogo je šimera. Model izlači stvar. Da, da, da. Lepa je. I sad na njoj je to lepa šminka. Sve, ja bi ovo platila. Da, ono uživa, ono uživa nađe, jel tako? Kažem, samo daviti taj šimer i ovde, pošto u zadnjem trenutku devojka upala u paniku, tačno se vidi prelaz. Uopšte nije ni izblendala ovo što je dodala. Malo bronzanog ovde. Tačno se vidi ako jasna linija, senka, druga senka, ali što, čega ovde nema. Mm-hmm. Tako da pretpostavit ćemo da je to ovde greška. Ali, recimo, ono, od 1 do 10, 7. Wow, wow. Isto imam situacija, tačno se ide počinje trepavica, pogotovo što je cijelo oko je praćeno tom crnom i onda ovde to tuk staje. Aha, aha. A pritom staje u zadnjoj šestini oka, kao prekinulo se. Opet, dosta šimera. Ona ima lepu kožu, to može da iznese. I opet tema odgovara njoj. Po tonu kose, da, kože, sve. Lepo je. Lepo je, izgleda lepo. Isto su, izvini, gadne trepavice, ali su bolje izvedene. Bravo. Bravo, hvala. Slažemo se. Ona je sebi uradila make-up onako kako ona misli da njoj najbolje stoji. I to je dobro u tom smislu. Međutim, ja tako ne zamišljam wedding make-up, manje crnog. Lično ja, to ne znači da njeno ne valja. A deo za trepavice, znači definitivno mora da se ulaže u trepavice. Ne može da se uradi top šminka i onda trepavica da bude ta plastična koja se loše savije, tako da. Znači to mora isto bude skup deo materijala. To se odmah vidi. Tako da, mislim, ono, lepo je, ali nije moj fazon. Da, ona odradi fenomenalno make-up, da celu sebe i na kraju stavi trepavice koje mogu sve da pokvare. A neka trepavica može da nam skrati ceo proces šminkanja, možda kad žurimo, ne znam, uradimo ten i sa mnogo dobrom trepavicom, kvalitetnom, od najfinije dlake možemo da napravimo fenomenalan izgled. Mislim, možda bi neko rekao da je to lažiranje dobre šminke. Nije, ako se nađemo u takvoj situaciji, treba da se snađemo. Znači, skupa trepavica treba da bude deo materijala. Ne znam sad šta se tu desilo, delovalo je dobro dok sam posmatrala malo pre, kao da su obrisane puderom, deo obrva kao da je obrisan puderom, možda nije stigao, nema veze, ne volim krupne šljokice, opet ja pričam iz svoje perspektive. A zbog čega ne krupne šljokice? Pa zato što je to previše nekako, ne znam da se to kaže grain u onom grain, filter, da, zrnavo je previše i recimo da ako ćemo pričati o ovom dijelu kad Brana komentariše i fotke, to je isto bitno, to može da izgleda mnogo čudno, znači ako ne fotografiše neko kako treba, to može da izgleda kao zalepljen kolaž papir. Drugo što mi nije jasno, malo zatvori mili oči. Dobro, kapiram da je tu trebao neki cut kriz da se desi, ali to se ne radi sa šljokicom, bar ne na ovaj način. Ima tu nekih flekica, mislim, usne prelepo, ten, okej. Okay, ali dobro, ako se, na primjer, ako se desilo da mlada traži cut kriz sa šljokicama, ajde da zamislimo. Onda možemo slobodno, ono, kažem, ok, mlada je tražila ovo, dobila je to, onda nije dobila obrve i dobila je pogrešan pod ton pudera. I ta neki sužavanje nosa nije možda odrađeno baš kako treba do kraja. Ima tu neki greškica. A da li je pametno raditi takav konturing na nosu kad je bridal make-up u pitanju, obzirom da se mlada dosta slika sa svih strana?
super što mi je to pitala, hvala ti. Ja najviše volim, znači ako ćemo mekano da pravimo, da se samo baci bronzer preko nosa kao da je sunce palo tamo gde bi nas sunce obuhvatilo, ovaj, tako nekako da to uradimo sa četkom i sa bronzerom. Prije bih zalepila preko celog nosa nešto malo bronzera, onako puf što ostane na četki, nego da radim taj deo. Možda da je veštije urađeno, možda se ne bi primetio. Nekad klijent traži suzi mi nos, ali to se možda se izvedi sa mekšim potezima. Eto, to je to. Hvala Ceco, da čujemo Branu. Jedan savjet kad klijent kaže suzi mi nosa, treba da je ljube u lice i da joj čestitaju njen najlepši dan. Uopšte nemojte da konturišete, highlightujte, ali ne highlighterom, nego korektorom. Znači, potpuno nos njen i samo svetlim korektorom lupiš svetliju štraftu po sredini. Onda izgleda kao da je sa strane tamnije, a nema one kvrge preko prirodnih pregiba nosa. Znači, on izgleda uže, a u stvari nemaš blato sa strane koje možda pobegnu blato, da se razumemo. Ne morate da ga uradite, ali kad se oznoja, nos se prvi masti i znoji, dobijate brown situaciju. To vam je negde neki trik. U ovom radu mi malo smeta što je rumenilo pobeglo u 80. Evo ga skroz ovde. Rumenilo je kao Boy George. Znači, dovde smo stigli. I mnogo mi je ten, nije mi koža fina. Nekako je puf. Nekako ne bih htela da je poljubim. Čestitam, ljubim i to. Bilo bi fazonu, bolje ne. Eto, mislim, isto, na primjer, ovo oko, ne mislim sad to pežurativno, mislim čak najbolje moguće, da je tema Cirque du Soleil, ja bih volela ove šljoke. Stvarno bih volela. Da je bridal, kažem, osim ako žena ne traži, to je druga stvar, ali negde u estetici, naravno, neko ko je radio, to je njegova estetika i to je, da. Poštujem je, ali pre bi da je malo mekše. A trepavice? Kažem, i one su isto, malo su, dole su klampi. Gornje, ajde, veštačke, u redu i razumem, ali donje su gospođe gromuljice i gledaj gore, čak i dole imamo fleke od maskare. Savet, uzmete papirnu maramicu, stavite ispod i onda slobodno mažete kao da sutra ne postoji donje trepavice. One zamažu tu papirnu maramicu, vi sklonite, senka ispod ostane netaknuta i tu ste se spasli. Ovo kradem. I ona za nos. Ovo je meni sad, do sad što smo videli, najbolji. Ovo je baš i precizno i mnogo je, jako je lepo imponuje šminka njoj lično. Mislim, svakako je devojka prelepa, svakako su oči prelepe, omiljena moja boja za šminkanje. Mislim, ja ovde vidim dosta preciznosti. Lep je odabir tona senke. Ona ima te crvenkaste primese, ali su u okviru bronzanog, tako da fino odgovorila na temu. I ove usne koje su malo isto čokoladnije, meni to sve ide uz nju. Mislim, baš je kompaktno. Možda mi malo nedostaje toplote na licu, možda bih ja tu malo dodala još neki bronzerčić, lagani. I eto, možda usne da budu još malo hidriranije. Ako ništa drugo, bar da je išlo neki lip care preko ili ispod. Samo da deluju malo onako življe. Inače, ovo sve drugo mi je prelepo. Isto model koji je savršen. Ne mogu da kažem. Mislim, rad je dobar, ali model je sjajan. Ono što baš zameram je što je šminka stigla do ovde. Razmišljajte da je ova majica košta, da je ovo venčanica, da je ovo još gore penjoar silki roze u kome se ona tako slika dok je vi šminkate, a on je sav sad prepuderisan. Mislite, jer ona je mislila o tome, pa je čak i bride izvezla na leđima, a vi ste onda to poprašili, a to je belo, ubila bi vas. Ne pitaj me kako znam, meni se ovako prolio tečni puder pod istom takvom penjoaru. Pa je onda nosila kuma penjoar, pa ga nije slikala na leđima. Ne, pitajte. Znači, ovo sve pričam zato što sam sve ja tu pogrešila. Znači, nisam neka mega svetica, nego sam posle plaćala hemijsko čišćenje za taj penjoar koji me koštao kao moj honorar, pa zapamtiš neke stvari tako. Za moj ukus su usne malo mnogo sive. Ja bih malo bih ubreskvastila, ako mene pitate. Samo da je tako malo, vidiš, samo da je tako malo toplije. Da. Ali ona je mlada, njena mladost to izvlači.
I to je to, istina, devojka se pobrinula za vrat, za dekolte, to je sve u redu kad je mlada u pitanju, tako i treba. Stvarno, lep rad, lepa devojka, platila bi ovo. Aha. Više narandžasta nego što je bronzi, ali ajde, razumem devojku da je u zadnjem trenutku pokušala ovako da napravi spin u svoju korist. Usta izgledaju kao nismo završili, onda sam je u taksiju stavila sjaj. Tako mi izgledaju usne. Kao ceca kad je dolazila, tako ceca. Kaže, moramo u taksiju da se šminka. I sad, oko je produženo do ovde, a onda je opet senkom skraćeno do ovde. Znači, onda ste ovde ujeli jedno 3 mm, umjesto da dobijete ovoliko oko, vi ste ga opet tu stisli. Ne znam što. Mislim, ako smo ga već izlačili ovde, što ga ne bi izlačili i ovde. Mm-hmm. Tako da onda dobijemo to oko, a ne njak. Mislim, ovde ovako, majuško okce. Ovde, gledaj ravno, ovde je najviši deo oka, a to nije baš trebalo da se desi. Trebalo je više da se ili eyelinerom ili senkom izlači, samo gledaj ravno, devojka, kao pošto ima okruglije oko. Da. Ovde je ispao high point of the eye, da. I ona je malo tužnica umjesto da je mačkica. Mislim da je više mogla da bude mačkica, mm-hmm. Ali lepo je, mislim, ne mislim, ja se izvinjam, ja sad stvarno tražim od laku jajetu. Ja bih volila da me i neko raduje ovako komentarisao nekad, ali nažalost, kažem, morala sam da plaćam silna hemijska čišćenja. Tako da, fin je rad, samo kažem, nekako mi je, ta usta su mi iz taksija. I malo bolje iskorigovan oko, tako? Pa malo. To što je rekla Brana za taj high point od oka, mislim, to se opet desilo zbog trepavica. Zato što su one praćene, nisu zalepljene dobro jer nisu mekane, nisu savitljive, nisu kvalitetne. I onda one, kako legnu pogrešno, one daju taj pravac alajneru da ne bude gde treba. Tačno se vidi da je to zbog trepavica, mislim, to je definitivno. Ne sviđa mi se boja senke, ja nisam taj lik koji to radi. Vidim da je dosta greškica u blendanju, u smislu ima neki prelaz. Malo pre to nisam videla, ali ovo svetlo sve živo otkrije, tako da je to. Usta se slažem s Branom i blago opet ten, ovaj negde si zelenkasto, žućkasta, a ovaj opet nešto rozikasto, ne znam, nekako mi nije ten skroz uklopljen, ali opet je prelepa, mislim. Dobro, da imam u obzir i svetlo. Nisu svi učesnici radili tako pod istim svetlom, pogotovo je ring light, tako? Tako, bravo, super što si nas to podsjetila, tamo gde sam gledala, izgledalo je malo onako kompaktnije. Tako da, eto, i to je neka tema na kom se svetlu radi. Nije loše da šminker pita, možda, mislim, ono, kad je ta prilika za koju se spremaju, hoće li biti tog fotografisanja profesionalno, neće biti, kakva je rasveta u tom prostoru gde se odvija slavlja, recimo ako je prirodno svetlo, super, na prirodno svetlo da šminkamo, ako će da ide za studio, da se fotografiše ili za neku priliku gde je veštačko svetlo, na primer, tako je, onda može da bude i ta neka, šta znam, heavy varijanta, ali opet meni ovdje ima dosta netačnih stvari. Obrve su super, prelepe. Malo je neka narandžasta fleka se ovde desila. Lepo je toliko izvučeno, u smislu da je korektivno izvučeno, ali se to davilo, sve se udavilo u šimeru. Tako da i to što je urađeno je ispod refleksije, trepavica nema, možda je mlada želela da ih nema, ali onda bi makar htela da su uvijene. Znači, ako su njene, želim da stoje ovako. Tako da će to da otvori oko dodatno. Nekako mi nije loše, ali mi je nekako nja, eto. Sviđa mi se ona, maskara mi je okej, senkica je fina, obrve su nedovršene, kraće su nego što bi trebalo da budu, trebalo to da se malo produži. Dobar im je ton do duše, ali malo duže, usta ne valjaju. Ti tragovi, to je smrt. Znači, najgore što može ti se desiti, ti popada senka, a da ti to ne vidiš i ne skloniš. Ten je simpa skroz, ali eto, tu ima dosta grešaka i onda, mislim, ne znam šta da komentarišem, prosto, eto, okej, kao, ali fali dosta toga. Da, izvinjam se sad još jedna stvar, dosta ljudi to greši, ja prva to grešim, kada se okrene iz profila, vidite ovu ovde divnu koščicu uz nos koja je ostala plava, to je deo podočnjaka. Znači, nije podočnjak samo ovo dole, podočnjak je i tačno ovde u korenu nosa. Ja ga imam plavog, pa znam. Na svim profilima, evo, sve super i plava tufna je ovde.
I kad se ona ovako ljubi 300 slika puta 2 sa svatovima, ona će da bude u polu profilu i svuda ćete imati plave i zelene tačke od donosa. Tako da uvek razmišljate, svi razmišljaju podršnjak, i tačno taj tu jedan mali bezobrazni deo od jedno 4 mm vas ruši. Kažem, to je moja greška, ja se uvek... Ja kad sve završim, onda dodatno idem i puderom to utapkavam. Zato vam to govorim jer je to moj bug, ali evo, desio se i ovde. Tako da mislite o nosu. Ja, te mi se ne sviđa mi se boja karmina, ne znam, nešto mi na nju ne ide. Trepavice su bolje od ovih ostalih. Znači, fine su. Ovaj, opet šimer, dole ovaj donji kapak nešto mi je čudan, kao da nije. Ili je trebao da bude skroz onda malo ova punija linija na vodenoj, na vodenoj liniji oka, trebalo da bude možda neka olovka koja je vodootpornija, da se nije ovako obrisala, možda bi još lepše izgledao ovaj fazon, ali opet taj highlighter koji se baš vidi kad ga onako zalepite, to treba se da bude mekanije, manja površina na nosu highlightera. I možda ako je već tu, možda treba da bude malo više, ne baš ispod vrha. Obrve su simpatične, njene su već dobre, ima ih, ali nisu dovršene. I fali malo konture na čelu. Blago sužavanje tog gornjeg dela ovaj, sa strane i to je to. Hvala, Cico. Spavaj. Ima... Spavaj. Senka je ovde, dublje je ovde nego što je ovde. Asimetrično urađena senka oka. Trepavica je ovde ujela malo kože, to se vidi, gleda ravno. Ovde je jedan kraj trepavice ovako stoji naviše i opet izgleda kao da je nedovršeno. Usta su malo asimetrična, malo curi ova usna. Isto je boja karmina, je malo mesastija nego što bi ja volela. Znači... Bileće. Mi se zezamo šta je boja mesa, krvava šnicla ili bileće belo. Ovaj, kad vam kažu boja mesa... Boja za goreli losos. Ili za goreli losos, da. Malo, evo ovde je senka na podočnjaku. Opet jedna od onih situacija gde je model sjajan, pa izvlači sve jer je lepa žena, lepa, velika jagodica, mali nos, velika usna, veliko oko, sve nekako... Prirodne obrve. Ali nećemo da se čupamo na modela. Evo ovde nam fali deo tena. Evo ga ovde u obliku C slova. Zbog toga što je držala prst. Živi bili, da. I ovo, još jedna stvar, to sam primetila kod nekih ljudi, kod većine ljudi, i to sam pokušala skrenuti pažnju, kad radite klijenta pa uradite ovo, razmišljajte da je pre vas frizura rađena. I da je ova frizura plaćena od 30 do 100 eura u zavisnosti od kolege, a vi ste to poklopili, izmastili kosu šminkerskim prstima od pudera, ofarbali plavu kosu ili ako ništa drugo, spljeskali sve što je kolega napravio. Meni se desilo, opet kažem, ja sam naučila na mnogo teži način, da je kolega bio u fazonu, a evo samo da je nalakiram pa da odem, uzima lak, šprica kosu i meni preko cele šminke. Da ti vrati? Da mi vrati. Tako da ja sam naučila na teži način šta znači poštovati nečiji rad. Nisam ja to radila iz zle namere, nego iz nesvesti. Ali eto kažem, ja sam opet svoju svest platila tako što sam onda imala 20 minuta da skinem ceo ten, da stavim nove, da mi se ne ljuspa lak za kosu. Tako da ne želim vam moje iskustvo, zato ovaj, eto vam taj topli savjet. Hvala ti, Brano, mnogo. Eto, kad imate mnogo glitera, onda izgleda kao da je masan kapak, kad je previše. Vidite, i gliter je skroz, opet od trepavice, skoro, evo, u jednom trenutku do obrve. Sve je wet look, što je super, da je editorial, ja bih to obožavala, aplaudirala i rekla, wow, to. Mlada, masna. I još jedna stvar, ceo highlighter je gritty, grainy, zrnav. Meni se ovo desilo s jednom poznatom ličnošću. Svaka... Koja? S Milicom Pavlović. Svaka fotografija, žena ovako ima tačke po obrazu. I kaže na Brano, pogledaj slike. Ljudi, svaka slika. Pritom, ona, jasno vam je, ona stoji ispred 10, 20, 50 fotoreportera i cu, i nijedna slika ne valja. I šta radiš? Sljedeći put radiš gratis. Da peglaš situaciju kojom si oštetio klijenta, da ona izgleda kao da je osut obraz u tačkicama sav. Ovo je super za ovo ovako video,
prelaz, ali fotografija mlada, računaj da ima boginje, verovatno. Mislim, tako da nije loš rad, samo eto, vlažan kapak, isto jako lepa koža, lep model. Inače imam problem sa kad je ovako sve glitter po dekolteu. To mi je nekako kao oni po cvećarama kad uzmu one lakove pa vam ružu ispricaju glitterom. E to, molim vas, jok. To je kao ruža u celofanu. Lepa je ruža, ne treba je celofan. Da. Sama po sebi, znači to ne. Razumem da je ona htjela da poveže highlighter koji je tu sa tim. Evo, nažalost, je stigao skoro do nosa. Razumem što je devika htjela da uradi, ali jednostavno problem sa glitterom je što on beži. Nemate kontrolu nad njim. On ima svoj život i evo ga, stigao je do nosa, do obrve i spustio se do intimnih delova grudi. Tako da za mladu, jok. No way. Okay. Da. Ceco? Pa ona je prelepa svakako. Ton za usne mi je super. Rumenilo je odsečeno, nije onako ublendano lepo, nego je skroz ovako cak, linijica. E sad, ja to vidim s moje strane, Brana opet malo vidi nešto drugačije s njene strane, ja sad više gledam tu svoju desnu, a njenu levu. Najviše ono što se meni ne dopada je taj odnos između dužine senčenog dela oka, špica, jel, izvučenog, i dužine obrve. Taj špic na oku je mnogo duži nego obrva. Oni se sudaraju ovako i sad zbunjena sam da li je ona tužna ili je mačkasta. Nije ni jedno ni drugo. Znači, ili da je uradila obrvicu, da je produžila naravno, ili da nije ovoliko zaoštrila ovaj deo. On je, inače, ja ne volim kada, ja volim da ima taj prelaz, senka da ide u stranu, ali ona treba da bude mekana. To je trebalo sa kom mekanijom, četkicom, širom, ne znam. Trepavice su pogrešno zalepljene, mnogo su krenule sa njima od druge trećine otprilike, tako da je opet vizualno spustila oko. Iako je radila ovo, ona je opet spustila, znači morala je da krene od bliže. Tako je. Isto kod tih očiju koje su blago spuštene u poslednjoj trećini, imamo deo sa donjim kapkom koji kada ubacimo u njega, u vodenu liniju, kada ubacimo svetlu olovku, mi dobijemo taj da je on još spušteniji. Evo ga, on je otišao na dole. Tu je trebalo da se uradi brown ili neka druga mekana. Nebitno, mogla da bude ljubičast, ali mi smo bronzani. Tako je, da je zaseče ovako, da potamni tu taj posljednju trećinu i da dobije onda taj prelaz na gore. Ovako imamo, ovde sam, tu sam, nema me, mislim, ne znam. Tako da, lepa je, ali nije to to. Hvala, Cecu. Ovdje imamo roze senku, mislim, nešto u tom nekom rozikastom fazonu, crvenkastom. Mi smo, kao rekli, bronzano, ima ga na licu, ali može trebalo više da bude i na očima. Mislim, opet nisam ljubitelj te senke, trepavice su bolje. Ne sviđa mi se za wedding ovaj aligner, obrve dobro, opet šimer, šta znam, ne znam, nešto mi nije ni lepo izblendana donji kapak, opet malo i to rumenilo nije lepo izblendano, nego se vidi. Ovde su kod svih specifično beli delovi, kao da su oni verovatno tu konturu možda hteli da naglase. Ja kad vidim jedno telo i odjednom vidim ovde belo, malo mi je to čudno. Eto, to je to od mene. Brano? Za moj ukus je mnogo grubo. Mislim, šta znači to grubo? Nije mi airy, nije soft, nije sophisticated, nego je eto, recimo, ako ćemo pričamo o onomatopejama. I za ovako težak donji kapak je morao da mi bude jača trepavica. Jer ona je ovde, vidim, stavila na kraj, samo otvori kako ti je ravno, na kraj stavila trepavicu, onda se ovde ništa nije desilo, a onda je ovde, evo je prirodna trepavica. Znači, to je kao da ste obukli perenu jaknu, ne, izvinite, dole imate ski pantalone, a gore majicu na bretele. Znači, nešto tu, kapci treba da budu deo iste porodice. Osim kad nije samo stvar gornjeg onog eyelinera koji je kao 50. Onda već, to je već epoha. Samo je trebao da bude ublendanije, da bude mekše. I kažem, ja ne bi tako jak donji kapak. I ja kad radim eyeliner na mladama, osim ako baš ne žele, uvek se opredeljujem pre za onaj mekani eyeliner senkom. Pa makar i crnom ili brown, on izgleda mekše nego kao tuš.
kad je tuš, onda volim da je to tuš, crveni karmin, ili ne mora crveni, može bilo koji karmin, ali samo da sve ostalo nemaš ništa. Jer onda je taj tuš statement. A ovako je tuš i senka, i gliter, i roze, i svega. Mislim da je samo previše. I kad radite sa fotografima, 70% će da vam traži ovako u boju ruža, kao da, uvek kažu dajte malo života. Da. E kad vam to kažu, gađate ovakva usta. Jer onda oni, pogotovo kad operu svetlo, nemaju ništa, ovdje imaju dašak bojice. I dok žiri sabira konačne utiske za ovu epizodu, pogledat ćemo čime će učesnici skidati šminku. I naravno, ništa bez Nivea micelarnih vlažnih maramica. Imali ste prilike da vidite kako je žiri iskomentarisao radove naših takmičara i uglavnom čujete posle toga žiri je trebalo dosta vremena da vidi ko će otići u baraž, imali su problem, ko će ići dalje. Ceca i Brana nisu imali nikakvih problema, za jedan minut su se dogovorile, tako da ja pre nego što objavimo koje dve takmičarke idu u baraž, ja samo hoću da vas pitam onako sumo sumare sve. Šta kažete, koliko su one odgovorile, odnosno oni odgovorili na izazov generalno, onako ukupno? Mislim da ono što mi se mnogo dopalo je strast koju imaju, što su imali tremu, što im se tresu ruke, što im ispadaju četke. To je predivno jer to znači da vam je stalo. Bravo. A kada vam je stalo i sve greške su rešive. I sve greške su trenutne i ako doživljate nešto preemotivno, to je super. Znači da vam je stalo i da želite ovo da radite. I ja vam najiskrenije želim da ovo radite, jer mislim da je ovo najbolji posao koji možete da imate. Tako da trema je super stvar, samo nemojte da vas udavi, neka vas motiviši. Ne ispada jedan sad odmah, već još jedan ima priliku da ostane u takmičenju. Sada ćemo da čujemo koje su to dva takmičara koji idu u baraž, gde će dobiti poseban izazov koji će uraditi za 10 minuta da bi opstao. A jedan, nažalost, ide kući. Nemojte, pre nego što saznamo koje, nemojte da budete tužni. Posle četvrte epizode imaćete priliku da se vratite nazad, a to zavisi od lajkova na Instagramu. Tako da budite odmah spremni, ok? Dakle, Kiki i Milica idu u challenge. Da. Nije sve još izgubljeno, ne brinite. Ono što se dešava na terenu sa mladama je sledeća stvar. Vi uradite sve. Uradite sve što je ona čak i tražila. A onda i gotovo, trubači su ispred zgrade, dever hoće da kupi mladu, baba baca pirinač po vama, sve je gotovo. A ona kaže, ali meni se ne sviđa ova boja ruža, a i trepavice su mi prevelike, možemo to da promenimo. Šta da vam kažem, to je vaš zadatak, imate 10 minuta da promenite trepavice ili da stavite trepavice ako nemate i da promenite boju ruža. Hoćemo neku boju. Wow. Ovo je čisto izazova radi. Pošto ti mlada kaže, hoću, na primjer, crveno ili intenzivno roze. A ti imaš, kažem, dever, već lupa na vrata, hoće da je kupi. Neka bude crveni onda. Crveni karmin i trepavice. I imate 10 minuta. Vreme je isteklo, 10 minuta ste imali da stavite crveni ruž i da promenite trepavice ili da ih stavite ako nemate trepavice. Da čujem sad Branu i Cecu. Pa čini mi se da nam ovde fali jedna trepavica. Tako je. Joj. Tamo nije krenuo da stavlja i bilo je vreme gotovo. Ali to znači da je ta sad mlada otišla tako. Što nije dobro. Mislim, to će da reši ko je pobedio. Ne znam, Kiki, ja zbog tebe imam kamen u stomaku kao da sam ja ovo radila. Da, i ja sve vreme. Iskreno ti kažem. Nemoj dušu da plačeš. Kao što sam rekla, postoji šansa da se vratiš
u igru, da se vratiš u takmičenje, tako da budi aktivan sa svojim followerima, tako što će da im kažeš za lajkovanje, sve ćemo te obavestiti, inače sve ćemo izbaciti na Balkan Top Star. Nažalost, žiri je odlučio da ti prvi napuštaš takmičenje. Vidimo se. Hvala ti puno. Ti si jedna mnogo jaka ličnost i vrlo jedan jak karakter. I ovo nije kraj, ne u ovom takmičenju, ovo nije tvoj kraj. Ti to moraš da znaš, ovo je jedna škola, da ostaneš pribran kad je frka, a frka je u našem poslu stalno. Ti samo da si ostao pribran, ti bi izveo. Ok, to je iskustvo, zato kažem, ovo je jedna stepenica na putu, malo sad višlja, ali bože moj, i nadam se da ćeš za 4 epizode da se vratiš. Zbog čega si ti imao tremu? Šta te to plašilo, pogotovo sad za challenge? Što ne mogu da našminkam osobu za sat vremena, mm-hmm. i uvek kada radim, lično radim sa bojama i to traje dugo i volim da radim polako i precizno. Dobro, ali sam znaš da moraš kroz sve izazove, znači pravi šminker mora da prođe kroz sve izazove i da iskusi sve boje. Tako da, evo, ne znam da znaš, ali ti si našminkao devojku za sat vremena, tako da ipak možeš, je li tako? Ovo ti je vežba. Ja ti želim svu sreću, jako bih volila da te vidim nazad. Hvala. Prvoj epizodi došao je kraj, ja sam na početku bila, imala tremu, bila sam nervozna, drhtale su mi ruke zbog ostalih takmičara, sad mi je toliko žao i ako se ovako nastavi, nastavit će se da, da jedan takmičar odlazi, ja ovo neću podneti, jer sam se već vezala za svakog od njih. Gledajte nas u sledećoj epizodi, još žešće, još uzbudljivije, a boga mi i surovije. Vidimo se. Ćao!